fare un maccarone sassiro, grana padano, gauda, sada ću sve to da dopravim i stavljam u rednu da se peče. Stavila sam sira, red sira, zatim gaudu i sad ide novi sloj makarona. Sad opet, ovo sam padanu pomiješala, sloj sira, kako to izgleda. I poslije ću ja to sve da zalijem i da dodamo još nešto. E, ja sam rešila da ih malo još dodam, pošto svi volim sir, pa ćemo da ih malo ukrasimo sa mini mozzarellom. Da to se bude u principu jednako. Sad. Tako. Ili ćemo ovako. Da. I sada još malo od ovskog sira. I idu u rednu. Ovo sve zapeče, dodat ćemo cream fine i to bi bilo to. Idemo da se pečemo. Makarončići su gotovi. Baš su se lepo zapekli. Jami, jami. I vrijeme je za degustaciju. Ovako to izgleda. Prijatno! Hvala! Prijatno! Ćao!